najbolja muzika. Najbolja zabava. Počinje najgledaniji.
Poštovani dragi naši gledaoci, dragi naši prijatelji, veliki pozdrav svima vama iz Beograda. Dakle, kao što znate, kad sam u Beogradu, tu su moji dragi prijatelji, onako da me ispoštuju i meni i naravno sve gledaoce Planet televizije. Eno, sinoć smo se baš onako lepo proveli na romskom balu, tako da ako su, još malo smo mamoni što s toga tiče. Sa moje leve strane, dečko koji je zaista fantastično peva, gospodin Stefano, dobroveče. Dobroveče, Žiko, bolje te našao. Neću da kažem dobrodošao zato što sam ja došao kod tebe. Dobrodošao ti, brate. Baš tako. A sa moje desne strane, dakle, gospodine Rahman, inače frontman grupe ili ti benda Ultra. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Ti si, da kažemo, vođa ove grupe, inače ovog benda. Od kad postoji bend? Pa ima već 4 godine. Ušli smo u 4. godinu, vežbamo, radimo, pratimo trend. Tako sviramo ove naše romske svadbe. Tako, radimo puno para. Klubovi isto? Pa, da kažem i klubovi, sve znači. Sad mi kaži, kako si oformio band, kako si skupio sve ljude? Pa iskreno, mi smo i familija, radimo zajedno, da. I mi se znamo već dugo i pre ovog benda Ultra. Pa smo se našli tako u svirku, pa smo se dogovarali, doneli odluku da pravimo band, da formiramo, kako da kažem već. Dobro, kako vi zvučite, videli smo na samom početku, a i evo ja bih vas sad zamolio da vi odmah zauzmete vašu poziciju na bini, pa da mi nastavimo dalje sa pričom. Sa Stefane, moram odmah od tebe da krenem, zato što sam zbog tebe došao pre svega na balu, lepo smo se proveli, hvala ti na tome. I naravno, večera smo tu zbog tebe. Kaži mi, od prošle emisije kada sam bio ovde, šta si izmenilo kod tebe? Koje emisije, brate? Bio sam puno emisija kod tebe. ona prošlogodišnja u Beogradu. Hvala Bogu. Hvala tebi pre svega, promenilo se dosta toga. To mi je drago da čujem, zato što, eto, u Beču si isto jako popularan. Sve zbog tebe. Sve zbog tebe i hvala ti još jednom, šta ti kažem. Pesma Ruža svile je baš dobro prošla i sve zahvaljujući tebi. Ne samo u Beču, nego i šire. Evo, videli smo sinoć nekako, na ovom balu je bilo otprilike 1000 i nešto ljudi i svi su pevali baš tvoju pesmu. Kad si ti zapevao? Ja sam prezadovoljan zbog toga. Inače, ti si napravio pravu atmosferu, da nam pomenemo i gospodina Acu, Aca Zek koji je bio sa tobom. Pozdrav za mog brata Acu. Znači, tvoja karijera, da kažem, da je krenula nekom uzlaznom putanjom i ti si nekako postao baš onako jako poznati i jako ljudi te i cene i vole, što se tiče, barem dijaspore pričam. Zato što sam imao pozive koje ovaj dečko lepo peva, kako da ga dobijamo i tako dalje. Mislim, to zna tvoj menadžer Ferdi najbolje. tako je. Samo se Ferdi javite. Javite se Ferdiju i sve će biti kako treba. E, večeras smo tu mi da otpevamo nekoliko dobrih pesama. Program otvaraš ti nekako tvojom pesmom. Neće biti Ruža i svila ovaj put. Pa neće. Ovaj put idemo sa namenskim pesmama koje većinom ljudi traže po svadbama. Tako da, eto, hteo sam da udovoljim svima da bude lepo, da može to da se sluša, tako da ovaj put otvaramo sa Taktikom. A neka bude tako. Slušamo Taktiku. Tactica.
noge na tucarine. E, baš tako, dakle, dragi naši gledalci, nadam se da uživate večeras kao i mi. Mi smo danas malo izmenili scenografiju, evo nas u Beogradu. Opet, da napomenem, smo bili na romskom balu i uživali lepo. Pa sam ja onda odlučio da napravim jednu emisiju već kad sam tu sa Stefanom. Pre svega, hvala ti što si došao, brate, zbog mene na balu. Da. Nekako, pevaš orientale, to je, nije sporno. Narodnjaci, kako ti idu od ruke? Pa, pevam sve, brate. Trudi se da otpevam sve. Ali u suštini, baš sam primetio, ljudi me najviše zovu zbog toga da ja napravim atmosferu. Uglavnom, ja kad izađem, znam da me pozovu da otpevam nešto brzo. I svi očekuju nekako sad, eto, neki dobar eventualni. Da, svi očekuju nešto, daj, wow, nešto brzo. Evo, stvarno se ne sjećam, čak i prethodnu godinu, 2019. Cela, ja se ne sjećam da sam otpeo jednu baladu. Stvarno se ne sjećam da sam otpeo jednu baladu. Ja već kada sam kod te 2019. Pričali smo o kad si bio u Beču. Kakva je za tebe bila ta godina? Brate, bila je baš kao što sam zamislio, baš kao što sam hteo. Sve je bilo top. Sve po planu, sve ekstra. Jesi nekom zahvalan eto, za sve to? Bogu. da. Nekako eto, znam tvojeg menadžera Ferdija koji zaista, dečko, brine o tvojoj karijeri i prosto zna šta treba ti da otpevaš u kom momentu i zna šta treba da snimiš. Da, svaka mu čast. Također se i njemu zahvaljujem isto zbog svega toga. I stvarno se čovjek trudi dosta i hvala mu još jednom eto, i njemu tako. Pričamo nekako o toj prošle godine, već kada smo u 2020. Gde si radio pretežno? Radilo se dosta. Zahvaljujući tebi, naravno, i u Beču. Radili smo u Hrvatskoj, u Nemačkoj. Ali najljepše mi je bilo na moru. Realno. da. Jel se malo odmarao ili si samo radio? Pa kako ne, tu sam radio pa sam ostao još 5 dana. Tako da, šta bi ti pričao dalje? Uživao sam. To je to. Sad nekako kolega Đani i ja vozimo Mercedes. slušali smo sinoć tu pesmu, ja sam nekako slušao na balu prvi put, pesma Mercedes, zavisno lepo zvuči. Jel možeš ti to da otpevaš nam? Naravno. Evo ide Mercedes odmah. Slušamo pesmu Mercedes. Mercedes, Mercedes, žanena samo borda savo, olej si. Mercedes, Mercedes, žanena kena kela, šunela je gili. Mercedes, Mercedes, odujatani je, poznato gili. Mercedes, Mercedes, gilave na sare, aka ja gili. Mercedes, Mercedes, normalno kuvela i ljubomora. Kada si joj neka star, pošukarem bolje. Kada vozi ne je marka, auto. Mercedes, Mercedes, žađa. Neka dikim koji baca, žađa. Neka dikim koji masa.
Mercedes, Mercedes, ženina samo borda samo o lejsi. Mercedes, Mercedes, od ujaka nije poznatog ili. Mercedes, Mercedes, normalno ko vela i ljubomora. Kada si joj neka star pošukarem bolje. Kada vozi neja marka auto. Mercedes, Mercedes, oh, oh, džađa. Nekad je kringo i baca. Kad ikim koji glasa. Oh, oh, džađa. Nekad ikim koji glasa. Oh, oh, džađa. Nekad ikim koji glasa. Eto, bilo to malo i za nas umetnike, mi imamo dušu, pa kako, moramo naučimo neku pesmu, pogotovo kada ti pevaš. Hvala ti. Nekako, tvoja karijera je krenula nekom uzlaznom putanjom, a kako se sad boriš sa tim putovanjima? Znaš kako, moraš iz jednog grada u drugi, danas je recimo petak u Beču, a već u subotu mora da si u lupom Berlinu. Moram ti reći da je veoma naporno. Kad se putuje, to mi je nekako najteži deo. Ovo posle, da. To je najteži deo, putuju ovamo, putuju. To napravi najveći umor od svega. Da. To umori najviše i onda retko kad imaš i vremena da odmoriš. A nekako, ajde, dok kad si da kažem, na nastupu, uzeš mikrofon, opevaš, ajde, jeza je naporno, ali baš toliko, koliko to putovanje nekako smeta. E sad, šta ti je draže? Evo, pevao si veselja, pevao si klubove, pevao si, ajde kažem, manifestacije, zato što znam da sve kolege kad nešto naprave ili kad napravu neku žurku, da si ti prvi na spisku nekako, da ti budeš taj koji će da zabaviti goste. Da, da. Pa kako bi ti rekao, šta mi je draže, veselje ili klub? No, to si mislio, jel? Da, to. Pa ne primim neku razliku, uglavnom se trudim da to bude dobra atmosfera. Znaš, već sam ti rekao, kao što na svadbi već mene gledaju tako da napravim atmosferu, tako i u klubu isto. Trudim se da napravim što veću atmosferu, što bolje, da ostavim što bolji utisak, što veći utisak, da me ti ljudi naravno pozovu opet. Kako si ti, ajde kažem, zadovoljan sa publikom koja dolazi na tim nastupima tvojim? Znaš kako je? Sam znaš kako je to. Znaš kako je, nekad čovjek je pijen, pa treba da ga ispoštuješ? A ima neki drugi koji se dele tamo ispod bine, pevaj tu pesmu. Pa da, u suštini sam znaš kako, ponekad se desi da je neko pijan, pa kako ćeš sad da izađeš na kraj sa tim. Da, da. A nekad je sve ekstra, nekad je sve u fullu. A pitan te to zato što si, ajde da kažemo, nekako nov pevač, a već toliko iskusan. Pa nemam neki preveliki problem s tim. Uglavnom, ispuštujem svakog, trudim se da to uradim kako treba. I eto, to bi bilo to. Ne znam šta bi još rekao naspram toga. Dobro. Rekli smo pevaš narodnjake. Ne znam, ja moram da pozdravim našu Marinu Dalipović. Ja znam da ona nas gleda. Može neka njena pesma nešto, eto. Šta znam, jeza je sad to malo ženska pesma, ali slaže se nekako u tvoj repertoar? Pa može, naravno da može. Ali izabrat ćemo mi neku pesmu. Može, naravno. Bend je spreman. Kako se beše zove bend? Zaboravi se. Ultraband. Ultraband. Ajmo. Thank you.
život živim, to na meni vidi se. Sve puca, sve seva, na kičminka cipele. Svuda oko mene, ljubomornih ima znam. Poruku im samo šaljem, baš je dobro biti ja. Mene ljubav hoće, hoće me i pare. Sve mi dobro ide, dok se drugi žale. Muziku kad čujem, ustaje mi stopa. Opa, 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 opa. Mene ljubav hoće, hoće me i pare. Sve mi dobro ide, dok se drugi žale. Muziku kad čujem, ustaje mi stopa. Opa, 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 opa. Baš je dobro biti ja. Mene ljubav hoće, hoće me i pare. Sve mi dobro ide, dok se drugi žale. Muziku kad čujem, ustaje mi stopa. Opa, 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 opa. Mene ljubav hoće, hoće me i pare. Sve mi dobro ide, dok se drugi žale. Muziku kad čujem, ustaje mi stopa. Dragi naši prijatelji, a vreme je za blok reklama, mora od nečega da se živi. Gledamo reklame. Evo nas nakon reklama, dragi naši prijatelji, večeras dakle u Beogradu posebna emisija. Zato, eto, opet da napomenu da smo bili na romskom balu. Da ne bi bilo lepo. Koliko ti je bilo lepo, bre. Evo, moram pozdraviti organizatore, bilo je fantastično. I eto, odlučili smo da napravimo jednu spontanu emisiju sa Stefanom i sa Ultrabendom. E sad, Stefan, da li pratiš nekako ove nove ili ti trendove muzike, već kako da ih nazovem, Mili, već Džala, Buba, Rasta, kako se zove? Da, naravno, ja ih obožavam, brate. Pratim sve to, čak se i trudim da ono što snimam izvuče malo na to. Jer ja volim to, stvarno. Čak i zaboravim ponekad neku stariju pesmu, skidam ove novitete, tako da... Ali nekako ti pevaš i na splavovima po Beogradu, to znam iz pouzdanih izvora, i tu se više pevaju modernjaci. Pa da, uglavnom je tako. U Beogradu uglavnom da li splavovi ili klubovi, uglavnom je sve to isto, je klubski repertoar, gdje god odeš i sve su to neki zabavnjaci, modernjaci, tek tamo na kraju neki narodnjaci. Ali nekako ti to lepo začiniš sa malo onog romskog melosa, što mi volimo. Mora, to vuče tako. E sad, već kad smo kod tog, da kažemo, romskog melosa, postoji jedna pesma koja se zove Mik Mik. Tako je. A tu pesmu, ne znam, ljudi gledaju i po YouTube-u traže je, tako da
ajde mi dopijemo to onako uživo, a nešto onako sa, sa tvoje strane, da bude malo lepše, drugačije. Pa može, ovo. Dakle, bila je to pesma Mik Mik, ja zaista večeras užijem, zato što sam u nekako krugu mojih dragih prijatelja i boga mi u ovom restoranu, ne znam gdje se me dove, baš mi je onako prijatno. Pa tu ja blizu živim, ovaj restoran Tara, motel Tara, ja ne znam da li ima neki bolji restoran, ja ovdje dolazim skoro svaki dan. Lepo je, opušteno, nekako kao, baš kao kod svoje kuće. Sve je dobro.
sve da oprobaćeš sad, vidjet ćeš. Znat kako ovaj menadžer je rekao da to postavimo sve na stolu, ali ja to ne bi. Opet, bolje ovako, da to bude čistije, kako ja volim da kažem. E, ajde da se mi vratimo na posao, da mi pričamo malo o poslu. Kaži mi šta se sprema novo kod tebe? Pa spremam novu pesmu, kao što smo rekli malo pre, to je u malo modernijem fazonu. Pesma je gotova, radi se master, posle toga se radi spot, tako da za jedno 15-20 dana bi trebalo da bude gotova. Znači, rekli smo da će biti totalno moderno, ultra giga. Totalno. Ali vidi, ja sam imao samo ovaj prilike da preslušam jedan mali deo pesme, gde to ima i nekih... Neće mi svoje mišljenje. Vidi, ima onih romskih faza gde se mene fascinira. Hvala ti. Jedan deo pesme na romskom? Da, početak i kraj, da. Pa, zato sam rekao da mi se sviđa. Ali, pazi, kome se svidela Ruža svila, ova će duplo više da im se svidi, ja sam siguran u to. A nekako ovo je pesma za omladinu, za auto. Za auto, onako da grbi pravo. Pa dobro, i za svadbe. Namenska je, tako da... Nekako imaš i gosta na ove pesme, da? Da hoćeš da ga napomenemo sad ili ćemo da sačekamo? Ostavit ćemo, neka bude iznenađenje. Da, dakle, zaista jedna velika zvezda je... Imamo jednu dionicu na pesmi. Sad mi kaži, ne znam vamo Vranje i okolina, taj deo, jesam tamo bio? Pa ja sam rodom iz Leskovca, tako da sam tamo često. Pa dobro, dobro. Pitam te zato što Latino band ima jednu fantastičnu pesmu. Aha, Latino band ima pesmu Dama, da. Oni su iz mog kraja, nisu iz Vranja, oni su iz Leskovca. Da, Vranje, Leskovac, pa to je to. Jug Srbije. Jel može njihova pesma da bude onako za nas? Naravno, Dama, jel? Ako može Dama ili već kako je zovu Mama, sve jedno. Može, naravno. Ajde, neka bude Dama za sad, ajde. Mangava, tu que camera. Oh, mama, boy, quero pedama. Pena mi voli ilma, samo voli ilma. Oh, mama, boy, quero pedama. Pena mi voli ilma, samo voli ilma.
folirima. Dakle, bila je to pesma Dama. Stefane, nekako ovo su mi sve orijentale. Možeš za mene, ti znaš da ja obožavam, lupam Šabana Ljubu i ovi naše dvojkaše dobre. Naravno, ti znaš da ja tebe uvijek ispoštujem. I prošli put sam. Da, pogotovo kada smo ovdje u Beogradu. Pesma Darka Lazića nekako totalni hit. Peva se i po splavovima. I... Kao da sam znao da ćeš to da kažeš. Zato što se to, eto kod nas recimo u Beču se ta pesma peva i na veseljima i pušta se u nekim diskotekama i folkotekama, tako da napomenem, znači tako i u Beogradu. Ali iskreno ti kažem, prvo sam pomislio da ćeš možda neku dvojku, ali onda mi je bilo da li ćeš možda neku malo bržu pesmu. Dobro, vidi, pošto je bend takav da mislim da mogu da sviraju dvojke, ali neka bude za sad ova. Da li može ova pesma Darka Lazića? Naravno, evo ide odmah. Pesma Majko. Hvala ti puno. E sad, vidi kako brzo prođe vreme. Sve što lepo ima i svoj kraj. Hvala Bogu da je tako. Nekom je stalno ovako lepo, brati. Nekako, slušali smo da Oriental je fantastičan, slušali smo modernjake, slušali smo i... Ajde da nazovemo ovo dvojka, neka bude ovo pesma dvojka, neka bude tako. E sad, da li će biti neki duet? Pa,
planiram duet sa ženskom osobom i on, još nisam odlučio, ali već imam melodiju, uglavnom je neki turski melos, već imam čoveka ko mi je sve to završio. Tako da čekam da izbacim ovu pesmu pa ću onda vidjeti što se toga tiče, kako ću i šta ću. Sad nekako ženska osoba, da li je neka baš onako ultra zvezda sa estrade ili, ili neko onako koji će samo doći da, da ti pomogne što se tiče dueta? Pa ne. Uglavnom, vidjet ću da to bude osoba za koju mislim da može da otpeva kao što sam zamislio, da to bude kako taj turski melos, pošto je pesma ta cijela onako kao turski fazon ceo. I da to bude ta emocija, znaš. Inače, jel ti pišeš samo svoje pesme ili melodije ili kako? Pa umešam se pomalo, znaš, ono, promijenim nešto ako mi se ne svidi. Inače, ti imaš i dalje radi tvoja škola pevanja? Naravno, da. Otvorena je. Da ne zaboravim, ovaj, da napomenemo i to, da ti posuduješ svoju školu pevanja, tako da, eto. Mogu da kažem da se zove Studio M, imate Instagram stranicu, Facebook stranicu, slobodno potražite. Tako da, eto, svi pevači koji bi želi da peve kao Stefan, naravno, nek se jave, mogu da nauče nešto. Nisi mi rekao da će biti neki cover, imaš dva covera, već i za sebe. Da li će biti neki novi onako nešto, da napraviš nešto novo? Pa da, u suštini spremam dosta kavera, uglavnom smo po studiju to iznajmimo neke sobe. Često zovem i čak ove momke jer su stvarno predobri momci. I radimo često zajedno. Pre svega dobre su osobe. Da. Kao ljudi su dobri, a i čujete kako sviraju. Čuje se. Tako da eto s njima iznajmimo tako neku sobu, studijsku naravno, i tu se malo zezamo, snimamo kavere i još ih nismo izbacili, ali već imamo par spremljenih. Znači, čekam prvo pesmu da izbacim i tako to. Znači, nova pesma izlazi za otprilike 15 dana. 15-20 dana, tako. Eto, bit će promocije kod nas, dragi naši prijatelji, tako da eto, ovu ćemo emisiju naravno posvetiti već i promociji te neke nove pesme. Kako se zove pesma? Pesma se zove Slatka mala. Za sve one slatke malo. E sad, za sam kraj da otpevaš jednu dobru pesmu i da preslušamo ponovo bend, ako se slažeš. Naravno, može. Šta će biti za sam kraj? Može, off, off. Može. Eto, za sam kraj. Dragi naši prijatelji, toliko od nas za vas večeras iz Beograda. Mi se vidimo ponovo za 7 dana. Stefane, hvala ti puno. Hvala tebi što si došao. Znam da smo i ti si malo mamuran od juče, ali dobro. Nisam se naspavao, ali dobro. Vidi se, nemamo šminku. Dragi naši prijatelji, laku noć. Mangava tuča je mangatu. Eto kiča je kamera. Gila baba, sao roma te šunena, ultra bendom baš alena, sa erome keljarena. Mangava tuča je mangatu. Etu keća je kamera. We'll be right back.
čila baba, sa oroma te šunela, o Stefanu gila bela, sa eromen keljarena. I ja baka nađila baba, sa oroma te šunena, u trabenu mašalena. Cifra barrio.